Bene. Poštovani gledatelji, dobar dan. Nalazimo se u Delnicama, Delničkom parku, ovdje u ovoj kućici, sjednici. Ovo je moj bicikl. Evo, snijega ima oko nas, a ja ću danas ovaj svoj bicikl, lijepo ćemo ga ofarbati u ovu plavu boju s ovim plavim sprejem, eto. E tako, evo. A možeš ti nešto reći? Šta bi rekao da vidimo kako to izgleda? Dosta dobro. Ako malo izdaleka. Mora ovako iz dalekog malo. Iz daljeg položaja. Ovo je nešto veoma prekrasno. Biće kao novi bicikl, zar ne? Gdje je? Nešto. Tako, a sada ću ja malo, sada se mi gledate, ja ću na brzinu nastaviti.
Biće stvarno ko nov. Biće. To bi bilo. Poštovani gledatelji, bila je ovo lijepa kreativna radionica uređivanja i farbanja mog bicikla. Meni je inače jako zabavno raditi s ovim sprej bojama. Još vam mogu pročitati naziv: Hos Vernike Profesionale, akrilni lak, brzo sušivi.